Bom dia internet, bom dia Srbija. Zašto na portugalskom? Ide se u Portugal. Otkud ja na KTM-u 950 Adventure, 8000 km, sutra 30. jul. Ima samo jedna fora, ne idem ja, ide on. Okreni kameru. Ti kažem, 6 sati do Banja Luke, šta, lagano, krenemo u 11. Tamo smo 5 popodne, 6, taman. Dobro, ali mi ne idemo mi na tu granicu, mi idemo na lokalnu granicu, malo. Ajde samo nemoj da spakuješ ono 28 gaća i to sve zato što ti ne treba. Ajde. Ćao. Je li spremna Luka? Ne, Luka je malo u drami, ne zna šta da ponese. Se sprema za sutra, hoće? Da, spreman je sve cool. Se on pakuje sad, pa je sad nije mu jasno kako se ja ne pakujem. A ja, pošto sam se pakuo bilijardu, spakovat ću se za 15 minuta. Čovjek kreće sutra na put od 8000 km Da. u Vlasotici i nazad. Gdje obilaziš toliko, brate? Idem s drugarom na Lastovo da duvamo. Mesec dana. Gdje će proći 8000 km po Lastovu? Nije, dobro, da, malo se šalimo. Meni je malo neprijatno, samo malo mi je neprijatno zato što nisam... Neprijatno je kad vas neko snima. Ali dobro, evo, probat ćemo da budemo što prirodniji mogući. Marić je inače profesionalac, profesionalni fotograf i snimatelj, ali kad je ispred kamere... A dobro, malo, uvek to bude neprijatno svima. U početku, posle se navikneš, navučeš, budeš poznat, kao i gospodin. U svakom slučaju, da. Sutra idem sa drugarom do Portugala. To je neki put koji imam u planu već 2-3 godine. Išao sam već 2014. do Barcelone, tako da jedan deo puta već je znam. I tako, idemo malo se provozim. 8 soma km. Pa oko 8000 će biti, tako nešto. Tu nekako. Dobro, kako ideš? Ajde, sad... Šta hoćeš da... Ovo možda bude korisno. Dobro, da. I kolegama koji će da putuju, da se zezaju, da se spreme na put i tako dalje. Videli ste motor KTM 990? KTM 950. 950. Da. Stari KTM, baba. Ali prilično je upotrebljiva za ovako nešto. Koliko dugo tebe? Pa ne znam, vozim ovaj motor već 5 godina. 4-5 godina, tako. Da. Najlepši dizajn na svijetu. Najlepši motor na svijetu. Da, baš lep bajka. Ja bi radije sliku njega nego nas. Da. Ali ne smemo da mrdamo kameru. Drmaš, da, to ste da kažem. Drma se sve, ali ima stabilizaciju. Ali to ti je prirodno? Da. Konjaža, kubikaža, Pa LC8. 95 konja ima, da. LC8, mislim sjajan bajk, nema šta, fantastično vešanje, fantastična ciklistika, meni leži super. Ne kažem, ima... Ti si 1,40 m? Ja sam 1,38 m, tako da. Možda dotakneš? Repić me vadi, daj mi tih par centimetara. Ne, stvarno, kako, tebi možda staviš obe noge? Ne, ja kad sedem motor... Pokaži ortopedski cipele. Pokaži ortopedske cipele. Ovako mi nogice, razumiješ. Moraju ortaci da ga pridržu da ja sednem i onda samo krenem. Ko ne ribe na YouTube-u kad siđu cele. Usmerem i motor u pravcu, krenem i samo me puste, ono kao...
to je to. I onda nema stajanja. Pa ne, mislim, super bajk, stvarno, ja sam se srodio sa njim i meni leži. Meni ono što je bitno je ciklistika i vešanje, performanse manje više, mislim, sve oko 100 konja i više nego dovoljno. Da može rasterećeno se putuje, dovoljno je veliki, nije nešto posebno udoban, a lajca malo je spartanski. Ali dobro, ali imaš ga godinama, znaš ga, siguran si u njega. Znam ga u dušu. Promenio si gum, juče. Promenio sam i gum juče. Kazale su se kao dobre. Nisu loše, da. A mislim mora. Skinuo si kramponce? Ne voziš off-road? Da, stavio sam. Ne, nećemo voziti, vozit ćemo samo asfalt i stavili smo dobre asfaltne gume da možemo malo krivina da se igramo. Pa nema šta, mislim, bajk, što se tiče bajka, priprema za put takav, nemam pojma, ja sam sticajem okolnosti radio, menjao sam lanac lančanike, mada meni svaki lanac lančanici traju 40.000, tako da 8.000 je ništa, light, uradio sam to, pločice, servis naravno i to je to, mislim. Menjao ulje, samo? Ne, menjao sam ulje sa Zeksom, sa kolegom, drugarom. Tako da, mislim, manje više to je to, nema šta, bajk je u okej stanju. Radio sam, ne znam, pre godinu, dve, samo malo prčku po struji, menjao regler, pumpu za gorivo sam menjao pre 15.000, tako da sam miran s tim stvarima. Mislim, to su neke boljke njegove koje mogu se dogode da se pokvare, ali mislim da je to sad sve cool. A ono za KTM što kažu šrafovi sami ispadaju? Ma jako, mislim, zavisi kako ga voziš. I kako ga paziš i kako ga održavaš, kao i svaki bajk na kraju krajeva. Amortizeri okej, gume okej, struja dobra. Vešanje je fantastično, fantazija. Vešanje dobro. Da, pa sve je cool. Rezervoar 20 i kusur litara veš. 24. Da, pa ima range nekih, recimo, 300 km do rezerve, što je, mislim, nama će dnevne kilometraže biti između 300 i 500 km, tako da je to... Sporednim putima, ne idete autoputem? Ne idemo autoputem, zato što je autoput dosadan, besmislen, jes malo sporije sporednim putima, ali daleko zanimljivije, zabavnije i jeftinije. Što je isto nama bitna stavka na tolikom putu. I bit ćemo, da, mesec dana će trajati ta vožnja, otprilike. Tako da, mislim da je mesec dana za 8.000 tu negdje. Sweet spot, što bi se rekao. Krijem, kao. Ne sme da puši pred roditeljima. Pred roditeljima, da ja inače ne puši, kao, ali je osnovno. Mare je inače iskusan bajker, preiskusan. Vozio je pre par godina Mongoliju i to je bilo sjajno. Stavit ćemo link na internet, a pre toga su išli njih troje careva u Azerbajdžan. Da. Što se tiče motora, mislim, meni je motor i glavno prevozno sredstvo po gradu svaki dan. Jednostavno, kad sam otkrio motor tamo nekad davni, sad već 2004. navukao sam se na taj komfor, ne plaćanja parkinga, ne gužve po gradu i tako dalje, tako da tad sam shvatio da nema nazad i ono što me dodatno baš dosta privuklo je putovanje, naravno. Jer po meni ne postoji lepši koncept nego putovati motorom i da, stvarno imao sam tu sreću i mogućnost da se dosta navozam sa nekim raznim motorima za sve ove godine. 2007. sa dva drugara Azerbejdžan smo vozili, 3 meseca je trajala ta tura, bila nekih 12.000 km. Onako, to je bilo prilično pionirski, to nam je bila prva velika tura. Dosta smo naučili tu i dosta stvari nam se dešavalo, raznoraznih, tad nije bilo toliko ni, mislim, internet, nije bilo navigacije, nije bilo nekih raznih benefita i mogućnosti ovog modernog vremena. Pa onda umeđu vremenu, dobro, Srbija, Balkan, uzduž i popreko, onda je 2016. dugo planirana Mongolija stigla na red, to sam vozio sa kolegom, drugarom, isto 2 meseca je trajala ta vožnja, to je bilo nekih 8.000 km off-roada i još 20 nešto hiljada je bio taj krug. Tu smo se odlučili da na prikolici odvezemo motore do Novosibirska, tamo smo ostavili auto i prikolicu, skinuli motore i napravili 9.000 km
taj krug po Mongoliji. Tu smo vas lepo ispravili. Da, zato što išli smo u toj varijanti jer nam je bilo jeftinije, daleko jeftinije, i sam Sibir preći motorom je jezivo dosadno, to je kao jedna ogromna Vojvodina i sve pravo i tako 7000 km pravo, tako da smo... multiplom ste vukli... Multiplom smo vukli dva motora na i to nam je prikolici. omogućilo da imamo na motorima full off-road gume, što nam je posle značilo u Mongoliji. Nismo morali da nosimo 2 seta gume i tako dalje i tako dalje. Onda posle toga, nemam pojma, vozio sam se, išao sam 2014. u Barcelonu, 2017. u Siciliju, opet kažem razne neke stvari i evo sad kao Portugal je došao kao nekada želja već odavno koja postoji i tako, ima svašta nešto i u planu za buduće, pa lagano. Motor smo ispričali, potrošnju znamo, kilometražu znamo, koji ti je itinerar? Itinerar, mislim, itinerar je Portugal, sad kako do Portugala ima milion načina. Ja idem sa drugarom Lukom koji nije bio na previše dugih tura tog tipa, tako da nije mnogo toga video, pa sam onda smislio da idemo Banja Luka, Ljubljana, pa od Ljubljane da idemo u Alpe, pa da vozimo jedan divan pas kroz Alpe od Cortina d'Ampezzo do Bolzana preko Arabe. Ja sam to već vozio, ali to mnogo, to je fantastično, toliko je dobro da mi se vozi opet. Čekaj, samo da objasnimo ovoj drugarama, kolegama koji bi možda išli. Znači vi idete, ulazite u Bosnu dole ka Bijeljini. Idete? Da, idemo preko Bijeljine, idemo sve koridorom, takozvanim starim, da. Idemo starim putem do Banja Luke. U Banja Luke idemo isto starim putem lokalnim do Ljubljane, znači pored Krško, mislim se zove hidroelektrana. To je super putić, ja mnogo ga volim, zato što, mislim, hoćemo izbjegnemo autoput. Jer stvarno nema potrebe, imamo vremena, ne žurimo. U Ljubljani ćemo spavati i onda od Ljubljane praktično kreću Alpi. Znači idemo do Bolcana preko Cortina d'Ampezzo i Arabe. Ulazite u Italiju. Da, onda ćemo u Bolcanu vjerojatno tu negdje da spavamo, onda ćemo odatle sutradan voziti Stelvio pas, koji sam takođe vozio, ali bi ga vozio opet, da. To hoću, mislim, i Luka da vidim, mnogo, to je spektakularno. Nećete spavati gore, naravno. Ne, samo ćemo preći taj dan i onda ćemo sići negde u predgrađe Milana, tu ćemo spavati. I tako dalje, mislim, četvrti dan ćemo ići, ne znam, iz Milana opet gore, pored Mont Blana ćemo se popeti u francuske Alpe, pa ćemo ići na Grenoble. Iz Grenobla ćemo ići ka Toulouse, pa ćemo iz Toulouse ići iz Saragossa do Madrida. U Madridu ćemo biti 2-3 dana, malo da vidimo grad i da se odmorimo. I onda iz Madrida tu stvar počinje da se lomi. Ili defrazepam, ili se opesiš, ili nastaviš dalje. Ako rešiš da nastaviš dalje, tu ćemo vidjeti, tu imamo još neke nedoumice. Sad tu ćemo vidjeti malo kakvi smo s finansijama i tako dalje, da li ćemo ići na sever Portugala, na Porto, pa spuštati ceo Portugal ili ćemo ići pravo za Lisabon. To ćemo u hodu da odlučimo. U svakom slučaju, da, Lisabon, Porto možda, obala, ima tu nekih puteva koje sam našao iskopo na internetu koji su baš spektakularni, koje treba izvozati. To misliš na Portugal ili na Španiju? Na Portugal, da. A čekaj, koja će ruta kroz Španiju da vam bude? Kroz Španiju idemo, znači od Toulouse na Saragossu, preko Pirineja, preko Pirinejskih planina i onda ćemo od Saragossa ići na Madrid. To je po sredini. I onda iz Madrida idemo verovatno na Porto i onda ćemo spuštati celu obalu Portugala dole do Faro, se mislim zove mesto. To je sam jug Portugala i onda ćemo ići južnom obalom Španije nazad ka Barceloni. Sevilja? Sevilja, Valencija, Barcelona. I onda ćemo u Barceloni isto biti 2-3 dana i onda od Barse verovatno Genova, Istra, Pula, tako nešto. Znači preko Slovenije, Istre? Pa ne, u Istri ćemo biti verovatno 4-5 dana na kraju da se malo odmorimo i okupimo. Malo da mi budemo na moru, osim same vožnje, mislim. Tako da,
nekako probat ćemo sve da spakujemo, da imamo i dobru vožnju, i planine, i more, i uz more, i na kraju samo more, odmor i eto, to je to. Spavanje i lova. O, ne loša tema. Pite kolega, sve ću da ti objasnim. Sve ću ti objasniti. Di će da spavamo? Biće da spavamo. Pa? Spavamo na klupama u parkovima. Pa dobro, pa da, treba ide se varijantom gde se ne troši lova. Ne, dobro, ima sad, to je široka tema, stvarno preširoka tema, svako ima svoj koncept. Mislim, ja bih gledao isto da štedim. Svako ima svoj koncept, svoje mogućnosti, svoje financije, svoj plan, svoje rituale. Svi smo različiti. Ja volim da putujem u budžet varijanti, što bi se reklo, što bi braća Amerikanci rekli. Što znači da svu lovu usmeravam ka što više kilometara i što više mesta da prođem i gradova. Tako da, što se spavanja tiče, pošto je Evropa u pitanju, mislim, u suštini volim da kampujem i dosta smo kampovali, pogotovo u Mongoliji i tako dalje, po Aziji i istoku, ali po Evropi izađe maltene isto finansijski kampovi i neki smeštaj i u principu Evropu kad vozimo uvek jurimo smeštaje preko Bookinga ili Airbnb-a i mogu stvarno se iskopaju raznorazni smeštaji, čak i dosta povoljni i jeftini smeštaji, red veličine od 10 do 30 evra noć po čoveku, što je sasvim prihvatljivo. Šta mu to dođe? Hotel, hostel? Od sobe do hostela preko celog apartmančića, sve zavisi šta nađeš. Ali stvarno sve može da se iskopa. Raznorazne su opcije. I spavali smo u raznoraznim smeštajima, nikad nisam imao problem sa takvom, sa Bookingom i Airbnb-om. Dok smo našli to što nam treba. Da. Nosiš, kako se zove, hemok? Pa nosim hemok, da, nosimo hemoke zato što su jako praktični, jako mali, ne zauzimaju uopšte mnogo mesta, leti, pogotovo u avgustu, pogotovo u Španiji i Portugalu, ako budu noći, a bit će vjerojatno i od 20 stepeni pa naviše, uvek može da se razvuče na nekom dobrom mestu s pogledom na more i tako dalje, u nekoj šumici da se razvuče hemok pored motora i da se prespava noć, dve, što je... Ne bežite od spavanja u prirodi u svakom slučaju, a šatore ne nosiš, mislim, nije ne nosimo šatore zato što, kažem, finansijski dođe isto, teško da može divlje da se kampuje, mislim, može, ali malo to već ozbiljno zezanje, naći mesto i tako dalje po Evropi i izuzimaju dosta mesta i nema potrebe. A šta planiraš otprilike, koliko love za benzin, smeštaj? Pa negde mi imamo računicu, kažem, to opet varira, to je individualna stvar, nekom treba 150 evra za dan po Evropi, nekom treba 100 evra. Moj neki budžet, to jest procena, je otprilike između 60-70 evra dan, tako nešto možemo da plaćamo. Benzin, smeštaj, hrana? Benzin, smeštaj, hrana, da, tako da to je negde matematika. Oprema, stvari, torbe, ne nosiš kofer? Malo da sedneš ovde pored mene, da i tebe ljudi vide, daj mi kameru ovako. Šta nosiš od Pekinga, torbi, hard luggage, sad znamo da je soft luggage, ne voliš hard luggage? Soft luggage odavno, da, mislim, koferi me ne zanimaju. Sam snima sebe i sam priča, jo, što volim ovo. Koferi me ne zanimaju. Mogu da ti stavim prst u čubu. Što? Jednostavno. Hoću da stavim na uvodnu špicu, brate. Soft luggage uvijek ide, već godinama. Mnogo je dobro zato što ako nisu preterano pune torbe mogu da se sabiju i da bude stvarno silueta motora, to jest što jako uska, što je jako veliki plus kad se uđe u bilo koji veći grad gde su gužve, gde su semafori, gde je provlačenje. Drugo, ne daj Bože da ispadne motor, da padne motor, velika je verovatnoća da će kofer da se iskrivi, pokrivi i da će onda biti problem dalje to ispraviti, izvezati se s tim. Torbe u suštini se samo otrese se prašina i nastavi se dalje. Mislim, veliki plus za soft luggage, samo soft luggage, što se mene tiče. To je to, da. Sad stvari što manje. Kačiš ih svakako na nosače, da ne landaraju, vezuješ ih za nosače? Pa ne, imam bisage koje nosim, koje se vežu za nosače sa strane. Imam bočne nosače za bisage i to je to. Nemaš top case? Top case nemam ni roll torbu. Kako kad, zavisi od potrebe. U Mongoliji smo imali 2 bisage i roll torbu.
jer smo ipak bili 2 meseca na putu, ipak smo bili u nedođi gde nam je trebalo dosta stvari i dosta rezervnih delova za motor i trebalo nam i šator i kuhinja i svašta nešto. A ovde konkretno gledam da bukvalno to minimizujem na 15-20 kila, da bukvalno nosim što manje stvari, zaista mi ne treba ništa. 20 kila torbi, ti 30 kila, ja 30 kila i motor 400 kila i to ti je 700 kila. Pa da, ja sam merio da sam pola tone bio. Jesi ga merio? Da, merio sam ga. Što bi žene rekle, muških 20 cm. Pošteno. Pošteno. Ja mislim da sam bio pola tone kad sam išao u Grčku prošle godine, zato što sam mnogo stvari imao, i alata i stranja. Nosiš nešto od prve pomoći? Dobro, to i moraš da imaš. Od prve pomoći nosim jedan Mastercard i jednu zlatnu karticu, to je sve što šalim se. Šalim se, ne. Nosiš sitno nešto od zezanja, nosiš opremu koju moraš da imaš u motoru, dobro, to sve svi znamo, ono. Koliko majčica, koliko, nosiš gaće? Ili si komandus? Pa nosim u principu 3-4 para majice i gaće na mesec dana, mislim to je već po meni mid-range, srednja neka dužina ture. Svako ima svoju neku kategorizaciju, moja kategorizacija je da su dugačke ture od 10.000 plus kilometara, ture srednje dužine, mid-range ture su mi recimo između 5 i 10.000 kilometara i od srednjih tura pa nadalje perem stvari, uglavnom usput, tako da samim tim nema mi potreba nosim previše, zato što stvarno me smara da imam 40 kila na motoru, to me ne zanima jer mi remeti ciklistiku i sve živo i povećava potrošnju, tako da što manje, to bolje. Sve može da se opere, može se snađeš za sve, stvarno ti ne treba realno, ti si na takvom putu 90% vremena u moto opremi i to je to. Jakna, pantalone? Naravno, da, full moto oprema mora da bude. Moj izbor je, pošto smo dosta off-roada vozili u prošlosti i onda sam nekako stvorio koncept koji meni odgovara. Ja obično nosim, naravno, čizme, dobre čizme, adventure neke čizme. Mislim, ranije sam nosio hard enduro čizme koje su po meni najbolje. Smara me jedino kad treba da izađeš po nekom gradu da se prošetaš. Prešao sam na adventure čizmu koja je ipak malo udobnija, manje zaštita, ali sad jebi ga, mora da postoji neki kompromis. Naravno, štitnice za kolena i ja nosim gladijator ispod jakne, znači jakna nema nikakve protektore, nosim samo majicu, gladijator i preko prebacim ili dres, ako je mnogo vruće, ili navučem jaknu ako je malo ladnije, ako su Alpe ili tako nešto. Aktivni veš? Ne. Ne trošiš? Ne, to stvarno nikad nisam imao potrebu. Nikad nisam imao potrebu to da nosim, osim ako se vozimo, ne znam, u novembru, ali tad se ne putuje daleko, tako da, mislim, nisam imao situaciju da vozim u novembru, sad neke dugačke ture, to su obično se leti vozi, ta neka osnovna oprema, jakna, pantalone je sasvim dovoljno. Naš drug, kišno odelo. Noren iz Arizone, koga ja obožavam, kaže da nosi od čiste vune majice i kaže da su sjajne, by the way, morat ću da isprobam da ih ostavlja da se izvetre, po 3-4 dana ih nosi, ostavi da se izvetre i opet obuče sutradan i čarape od vune. Vuna ili sintetika se lako pere i brzo suši, samo što ja ne mogu, mene iritira sintetika. Pamuk je najgori, ali jeste, ali meni najprijatnije. Da. Meni je najprijatniji, mislim, šta mi teško da operem? Čega? A možeš i rotacija na 2 dana. Lice naliče. Lice naliče napred nazad. To ti je 7 dana autonomije gaća. Vidi, možeš ti god da voziš. Ja najviše volim da putujem bez gaća. Pozdrav za Eda. To mi je fetiš. I meni ovo. Najviše volim bez gaća da putujem, to mi je baš onako, tako da, mislim, to su razne, sve je okej, šta god neko da, kao, kako god neko voli, razumiješ, sve je okej, samo treba imati opremu, treba imati pristojnu opremu, ne treba se voziti u majici nikako i te varijante, bez obzira koje je vruće, zato što 1000 puta se desilo, pogodite, nije stvar pada, mislim, ti ako se omlatiš, u problemu si, pa si u problemu.
ali na otvorenom putu velika verovatnoća da te pogodi osa, bumbar, pčela, kamenčić iza kamiona. A to 100 sa 120 na sat u oko je 500 na sat. Napraviš sebi bespotreban problem, plus spustite na vizir, suncu, spustite vizir. Plus na suncu kad se voziš, iako je 40 stepeni, ako ti je vruće, mnogo ćeš bolje proći ako imaš dugačke rukave i tako dalje, zato što vetar, vreo isušuje kožu i dehidriraš dodatno od vrelog vazduha i vetra, mislim, na direktnu kožu, tako da sve to mnogo je bolje kad imaš full opremu, svakako. Mislim, jeste možda nekad i vruće i teško i naporno, ali jebi ga, krenuo si motorom na put, nisi krenuo Bentleyem sa klimom, tako da... A reci mi, su ti te čizme okej za štrapaciranje malo po gradu, ne moraš odmah se... Ne, ove Adventure koje sam uzeo su sjajne, da. Udobne su maltene kao patike, tako da... I waterproof su, sad koliko će to trajati, nemam pojma. Neki izguraju vožnju 2-3, super. Mislim, ne očekujem da budu 100% waterproof, to... Da. Kišno odelo nosiš, to smo rekli? Kišno odelo mora, da, kišno odelo. Kad si ga Adventure? Desilo nam se prošle godine kad smo radili, recimo, krug Italiju. Prošle godine smo radili krug Italiju bar-bari, pa smo pravili ceo krug gore oko Jadrana. I zadnji dan smo, recimo, imali situaciju, smo vozili 600 i nešto kilometara po, ne po kiši, nego kao da neku kofu sipa sve vreme, po monsunu, da. I imali smo, recimo, tad nisam imao kvalitetno kišno odelo, imao sam neko staro koje se ispostavilo da je bušno na sve strane i pritom to je bio neka sredina septembra, znači ja što je padala kiša, nego što je bilo tipa oko 10 stepeni. I koja je posljedica kad si mokar, ako si bio mokar, ili si bio mokar? Znači, sišao sam ukučen sa motora, da, posle 600 km kad smo stigli u povratku u Banja Luku i bukvalno ne znam kako se nisam razboleo. Ali eto, dobro kišno delo, zlata vredi, makar ga obukli, makar ga ne obukli. A pakuje se tanko, ipak. Pa dobro, uvijek možeš da ga smuljaš negde, da. Shield, to sam se navukao, Shield koji ima mentura kacigina, to sam se navukao pre... Taj Shield, kačket plastični, je nezamenjiv. Za sunce. Jer se desi milion puta da voziš u kontri, u sunce voziš i da je sunce dovoljno nisko i da ne možeš da gledaš, džabati sunčane naočare i sve, znači bode ti mozak. Oboriš kacigu malo. A sa Shieldom malo oboriš i zakloniš sunce i to je ludilo. Mnogo dobra stvar. Plus što kad pljušte kiša, recimo, dešava se da uopšte ne pada na vizir, da te štiti vizir od kiša. I ima mnogo više ventilacije vazduha zato što je šira ovde na bradi i tako dalje. Tako da je meni mnogo prijatnije, nemam pojma. Jel malo očkreneš vizir kad voziš? Ne. Zatvoriš ga skroz? Jer ne volim kada imam vetar po očima, suza mi oči i tako dalje. A i zbog buba i gluposti? Pa dobro, da, mislim, bube teško mogu da ti ulete kroz kao očkrenut vizir, ali bez obzira... Da, mislim na otvoren skroz, kao što masa ljudi vozi. Mislim, ja, kažem ti, volim da se zadiktujem ceo, čepove uši. Nosiš čepove uši? Čepove nosim zato što sam to provalio pre dosta godina, to mi je otkrio jedan kolega, stariji, iskusniji. Uvek sam se pitao, recimo, vozim do Crne Gore, to ranije još kad sam išao na more ili tako nešto, i dođem u Crnu Goru, znači to ima jedno 500 km i to se obično ljudi to voze u danu, ja sam to isto vozio za dan, jer glupo mi kao da spavam. Tu si kao sve vreme, kao ja sad ću stignem i onda kao ajde, izvozem u danu i onda dođem dole i siđem s motora i budem sav blesan, nije mi dobro, budem lud, budeš onako, znaš, sve ti je, budeš umoran jezivo i budeš olomljen. Ali plus čepovi iz uši, zašto? Zato što zatvorim i zvuk, nemam buku od vetra. I posle celog dana vožnje budem mnogo odmorniji. A ipak čuješ ono što trebaš čuješ? Čuješ naravno, ali si kao u sobi. Mnogo bude prijatnija vožnja i opuštenija. Tako da čepovi ili bubice pa muzika. Zašto volim ponekad i muziku da slušam. Komunikaciju imate, nemate? Ne trošite? Ma šta ima da pričamo u toku vožnje? Vožnja, put i film, to je to. Navigacija? Navigacija, pa dobro, da, telefone. Znaci, dimni signali, ruka, noga. Dobro, to je Evropa, znači ne možeš mnogo da promašiš. Znaš gde ideš. Ne opterećujete se, nećete neke Garmine da stavljate, neka čuda ili nešto? Imate mobilne? Sam prešao s mobilnim telefonom.
Mislim da je to malo marketing, mislim nije to loša stvar, ali... Dobro, lepo šminka, izgleda na motoru, ovo, ono, ide neka strelica, svetli pa kao... to sve, da. Malo si kao Paris-Dakar. Da. Nema, mislim, cool je navigacija svakako, jedino što je zgodno kod navigacije za razliku od telefona, što ne znam, kad krene ono pljusak i kijamet, ne moraš sklanjaš telefon kao i tako dalje, ali opet jedina korisna informacija meni na navigaciji je da vidim koliko još 1 kilometar od nekog mesta koje sam zacrtao, ali sam put, mislim, po Evropi kad se vozim stvarno teško da možeš da se da sad ne znam, nije to, kažem opet, ajde kao Mongolija gde ti ako promašiš 5 stepeni pravac gde nemaš puta, promašiš tamo na 300 km, 50 km. Da, čekaj, kako ste radili navigaciju u Mongoliji, by the way? Sa kartama, old fashion ili ne, nismo sa kartama, nego smo mobilni telefon i ima super aplikacija Map Factor se zove, ja mislim, gde mogu da se skinu džabe OSM mape celog sveta. Aha. I neverovatno, ali istinito, svi putevi po Mongoliji, čak i oni nepostojeći, su bili manje više ucrtani, ili ako nisu bili ucrtani, imaš selo sledeće gde hoćeš da stigneš i onda nego te vodite strelica, ideš u tom pravcu otprilike i mada tamo se snalaziš na razne načine, recimo između sela tih gde nema ništa, kroz pustinju Gobi kad smo vozili, imaš recimo na svakih ne znam koliko imaš bandere i imaš struju koja ide između sela i onda ti ako pratiš bandere i struju, znaš da to ide u sledeće selo, mislim ne možeš da se zeznaš. Tako da, mislim, imali smo neka gubljenja, nije da, ali dobro, sad dajem Mongolije tema za sebe i to je druga priča, to ćemo da uradimo, to će biti super. Mogu da ti pričam 3 dana i 3 noći o tome, mislim, to je posebno iskustvo, ali generalno dosta iskustva odatle pokupiš za neke sad ovakve džirove i ture gde ti onda mnogo si rasterećeniji za što znaš otprilike već kako stvari i šta kako. Spremio si dobre gume, tu računamo da neće biti problema i da neće pucati. Nosiš unutrašnje, rezervne? Nosim rezervne unutrašnje, to je od rezervnih delova, da, unutrašnje gume, iz prostog razloga što ako probušimo, mislim, dešavalo se pre 2 godine kad sam išao baš za Crnu Goru, recimo, sam u sred Crne Gore, negde u planini probušio prednju, ne znam kako, u krivinama, samo sam primetio da prednje krenulo da ispušta. A da, mislim, neki šraf ekstra šta god je bilo, ali sam bio sa ekipom, tako da smo skinuli točak na licu mesta, seli na drugi motor, našli vulkanizera i sad tu je zgodno imati rezervnu unutrašnju da bi je samo promenio, da ne moraš se smaraš da li taj vulkanizer ima peglu, da je krpiš, da je lepiš, da prosto staviš drugo i teraš dalje. Tako da da, prednja, zadnja, unutrašnja rezervna i imam sticajem okolnosti staru pumpu za gorivo, eto, ničnosti. Dobro, nešto od alata nosiš? Litar ulja nosim svakako, jer ovaj motor ipak malo stariji. To je KTM, jebi ga. Ne, nego stariji bajk, mislim, znam da mi troši oko litar na 8-9 hiljada, tako da to je... Sve smo pokrili, je li ostalo još nešto, ili ima neki, kako se osjećaš pri putu u stvari, ili imaš neki feeling, nešto, koji ti je vibe, na primjer u odnosu na Azerbejdžan, u odnosu na Mongoliju? Koji mi je vibe? Vibe je samo da ne zaboravim da nahranim mačke i da li sam platio struju. Imaš još nešto da kažeš pre nego što kreneš i pre nego što ti poželim srećan put, a želim ti srećan put. Ja bi još jednu kafu da popijem, da. Mogli bi da se šlogiramo od kofeina. Još jednu kafu da popijem i gledajte ovog čoveka, pratite ga. Vrlo to zanimljivo i lepo, ima perspektivu mladić, ima nešto, ima neku živinu. Ima neku hemiju. Hijerarhiju, nešto ima tu u njemu što, tako da... Ajmo mi da naručimo još jednu kafu, pa da Mareta Hitmana ispraćamo polako na put. Konobar! Batice, neću ti želim srećan put, mislim da je to loša karma, ali pošto s tobom nema... Mirno more. Mirno more, kapetane. Da se lepo provedete, se ne uživate. Šta da ti kažem, share, like, subscribe. Share, like, subscribe. Pusti neku porukicu da znamo gdje si.